neko davno prijateljstvo. Drug, nekad najbolji. Sada poznanik i ona, njegova najveća ljubav. Gimnazijska, nekad nešto najdivnije na svetu. Sada samo senka od te osobe. Kada su počeli vezu, družili smo se. Znao je da mrači, davi svojim pričama i teorijama, a ona je toliko svetlela da sam ja želeo neku takvu za sebe. Samo što nisam uspeo da je sretnem. Umeđu vremenu su se odselili i ja sam samo na drugu stranu. I od prijateljstva ostala su samo prisjećanja i uspomene. Verili su se nedavno. Gledam upravo njihove fotografije na internetu. Iako su, kada nešto toliko traje i treba da se ozvaniči. Ali u njenim očima vidim samo tugu. Ni lepa haljina, ni lepa ona, ni lepi svi nisu mogli da prikriju njene tužne, umorne oči. Da li je morala da pristane? Da li je naučila za sve ove godine da mu kaže ne? Ili se i dalje pokorno klanja i prilagođava njegovoj volji? Njega znam koliko i sebe. Težak je kao crna zemlja, naporan, grub, iskren, na pogrešan način. Zna da ubije čoveka u pojam kao niko. Spojila nas je škola, i ona mala, a i ona velika, godine drugarstva. Znali smo da uletimo jedan drugome kada treba, ali smo i tada bili na suprotnim stranama. Ja u oblacima, on na zemlji. On se okretao za automobilima i motorima, ja sam ludeo za knjigama i filmovima. Jedne noći sam ostao na samo sa njom. On je morao hitno do grada nešto da završi. Neočekivano mi se otvorila. Rekla mi da nema snage da ga ostavi i da on isisava iz nje ono najbolje što ima. Rekla mi je da joj treba neko drugačiji, tiši, neko dublji, ko ne reaguje uvek na prvu. Neko sa kim bi mogla da se opusti, ćuti, a ne samo da drhti i strepi kao po kazni. Nisam znao šta da joj kažem. Da li da branim njega u njegovom stanu sa njegovom devojkom, ili da branim nju, devojku koju jedva poznajem, ali u čijim očima bih mogao da se ogledam do kraja života. Samo sam ćutao i slušao. Slagao sam se sa njom, ali ko sam ja da potkopavam njihovu ljubav? Nabrajala mi je čega sve nije svestan u njihovoj vezi, šta sve ne primećuje, a njoj je stalo. Ali i pored svega toga rekla je da ga voli i da je navikla na njega. I da joj se čini da ne mogu jedno bez drugog. Samo sam ćutao i slušao sam je i tada, a i sada, večeras, dok gledam njihove vereničke fotografije. Iako je prošlo dosta godina, osjećam iz njenih očiju iste one emocije koje mi je iznela tada, te noći. Ko zna šta bi mi sve večeras ispričala o njima? Ko zna šta joj se sve nakupilo? Koliko poniženja, neprespavanih noći, koliko toga i koliko ničega?
naše prijateljstvo se pretvorilo u nešto formalno, gde se osim učtivih čestitanja ne zalazi u ono lično i dublje, i čini mi se da je i takva njihova veza. Bez onog intimnog i suštinskog što njoj posebno fali. Oženio je svoju gimnazijsku ljubav. Uspelo im je. Ostale ljubavi su se odavno pozavršavale. Ne znam da li da im poželim sreću ili da njoj izjavim saučešće. A imala je tako divne oči koje su razumele i volele sve, spremne svakome da se obraduju. Gde baš da se zagledaju u njegove koje su svemu dražile manu i lošu nameru. Ovaj tekst tebi posvećujem. Znam da voliš da me čitaš. On baš i ne voli i nije mu jasno šta i o čemu uopšte ima da se piše. Dok si mi ti, znam, prećutna podrška i dan danas. Nadam se da će ti posle ovog teksta pogled biti bistriji i da ćeš malo početi da misliš i na sebe.